Taj zadnji naš podcast je faka legendaran. Faka legendaran, ovoga... Imali smo tu sad svakakve priče prije i poslije, ali faka legendaran. Je li vam se iko od tih spomenutih ljudi, je li vam se... I šta, kojih je bilo? Stvarno ih je bilo. Je li vas se ko kontaktirao? Jeste imali kakve situacije, pozitivne, negativne, šta god? Pa mi smo se javili odmah stoki u razi, jer realno moraš žaliti. A vidjeli smo si. Faka raz. Bilo sam vidjeli smo se, na exitu. Pa bili smo zajedno na ovoj predstavi. Pa bili smo, da. Jednostavno, bilo mi je žao, ali... A čovjek je shvatio. Jebi ga, malo smo se napili. Jebi ga, shvatio. Dobro, ja moram otvoreno pisati da ja još uvijek ne razumijem šta je tu točno bilo. Ma nebitno, nebitno. Ja sam bilo to uglavnom, rekao, ja ne kužim šta je tu loše. Faka volimo tog čovjeka jebati. Pa da li on, ja se ne bi, da sam ja on, ja se ne bi uvrijedio na to, evo iskreno. A jebi ga, bolj. Ne bi se uvrijedio, brate. Ne, sve pet, ali čak ono, mislim da sam pričao s njim o tome, nisam sad ziher, ali ma sa... Ma i šal auto nas je buras tu sa, u Real Talku posle. Da, i... dobro, dosta. Jebi ga, to je tako valjda trebalo biti. Ali Candy recimo, koliko nije... Pa Candy to nije do njega ni došlo. To me čudi, da, što nije, ali mislim, Brenda jest. Ali vidilo se, da je zajebancija. Ja nigdje, ja ništa od vas nisam. I ovo to je dušmanima, ja nisam ništa ozbiljno ono, kao vidi se prvo da ste pijani. A buras, kad nisi dušman. Da, ali vidiš da je... Zajebancija, brate, mislim, ono, kako da to sad... A mislim, pijana posla, bro, pijana posla, totalno... Pa prvenstveno, to baš, prvenstveno, faka, druga stvar, 720 opet, puta naš... smo si ruku dali. Ali opet, ono, kad sereš po čovjeku s kim si, s kojim si dobar, jebate, znaš... A kaj si srao, Buraz? Rekao si, ja sam srao, to sam srao, jebate. To si rekao, Buraz. Srao sam to, srao sam, jebate. Znaš, da, pa kaj, brate. Sprnja, ono, jebi ga i... Meni je žao bilo sutra. Pa okej, okay. Dobro, je vas ko drugi kontaktirao, je vam se javio? Ma nije, niko, bro. A bilo nešto, rekao nam je, menadžer nam je rekao, ja, mislim, rekao pa, hvala je... Bogu što niste još dublje išli i što niste krenuli vrijeđati još neke ljude na neko nacionalno na... Pa nema mi šta vrijeđa, Buraz. Pa da, Buraz. Mislim, ne bi to nekad... Pa da, pa fakat ne doživljavam te opće. Na ovi LGBT SQ. A zaš, pa nikdo nisi. Q7 Audi. Da. Q7 Audi. No, pa okej, pa mislim, ali kao, gledaj. LGBT Audi. Znači, znaš koja je meni najbolja, najveća pohvala koju smo dobili za toj podcast? A noćna mora, Buraz. Na, ja sam tu, meni je srce ko kuće bilo, ali sa dobrim balkonom kuća. Ima i cigare, kasovi, gdje se kafeniše svako jutro i popodne. Tako je. Fakat ono, kad su dobili, ovo je fakat najbliže noćnoj mori, ono je fakat, jer kao koliko god, sad ja kužim, okej, u jednu ruku i ti si tu malo paničario, kad je to izašlo, on je odlučio pojest govno, kak bi se rekla. Tretka zvala iz njemačke bokse. Alo, ovaj, da. Ozmina? Do, bok te, ja spremam kofer. Ja rekao, idem ja van države, moram se preseliti. Je, ja sam isto... Čekaj, znači, ja sam isto mislio. Ma rekao, idem ja, Buraz, ne radim. Pa, ono, Buraz. Familija se razorila. Čekaj, je li moguće? Ma nije, bilo je, mislim, nije moguće, nego je... Jebi ga, stavio. Nas je to, Buraz, više pogodilo, znaš, kad se vidiš toliko pijane. Ne znam, brate, ja... Šta priče, Buraz? Ono, ne prepoznaš sebe, jebate. Meni je okej, poslije... Jer ne misliš to, Buraz. Ma jasno, ali... Ali ono, poslije vidim te komentare, neko, Buraz. Valja, bolje je biti Buraz takav budala nego tu pametovan. Brija da si neki ono ali, pametani, mislim, na tako je, kraj ali s druge strane, dio. Kao, nemojte me sad krivo shvatiti, ne, meni ne, je super, ja, meni je smiješno tako. Ali, naravno, top. Ali je poanta nekako kao, to ste fakat vi, ne? Baš, i baš, u drugu ruku, vaša muzika je... Ne sad to, ali kao ono vulgarna, ne ono ja, ispotovi ovo ono. Da si ti sad došao tu, brate, i pio kavu i čaj i ovo, znaš, ja bi prvi to rekao jer ono, mrzim taj vrijed, ali ono, fejkeri, kaj je ovo jebate, fakeri, znaš. Pa, meni je ovo bilo najbolje prikazivanje vas koje može biti. Kao, gledano kao starog lika u repu i to, meni je to bilo, prva stvar, ja sam ono mislio, ja ne mogu vjerovat da se ne uspio dobiti ovo, fakat. Ja ne mogu vjerovat da se ja dobiti, nisam očekivao, ono, lijepo smo sve čuli, ovo, ono, vi došli, dobra zajebacija i krenuli, Buraz, i kad je to krenulo, znaš, gdje sam skužio da ide ozbiljno, kad je počelo sa dušmanima, tu sam vidio. Da, ali kao, u jednom trenu, okej, ali ko je to, zna on, znaš ti dušmane, ko si? A svi nisu reakcije ko sad, nema pojma šta se dešava. Ja gledam ono,
Veselim se. Ko je to Pero? Plus ona padanja, plus ruke, plus ja neću više sjest, plus... A, ja više neću sjest. 3 litre votke, ali šta smo već pa, znaš ona... I rakija ona. Da, i od tvog šogora ili nešto, tak rakija neka bila, jel da, ono kaos, ono, fakat. To smo i sa Red Bullom prekrivali. Da. Šta da, Red Bull? Svašta nešto. Da. Bilo a da dobre ono ljudi, zvao pa dana nakon. To bila Monster. Znaš, mi smo tad bili ono totalno van svega. Mi smo tu bili na Real Talku. Pa da, ono, kojiš. I Boraz bolio nas skoro za sve. Nije da nije bilo kojiš pijane ekipe prije vas, ono, ali ovo je baš bio next level. Ono. I kaj nače, osjetio sam u par navrata poslije da ljudi žele ono, replicirati, to žele nadmašiti. Ja isto želim replicirati. Ti isto želiš da... Sad ono... Jel moguće to replicirati, to je pitanje. Pa ja mi ne želimo replicirati. Ja mislim da nije. Radimo. Bilo je prirodno, bilo je jednostavno baš, tečno, bilo je... Da. Da kažem ja da se mi nećemo napiti, daleko od toga, ali... Neću se napiti, ali mislim da ne možemo to replicirati. Ne možemo, jer ako ideš ono na silu to raditi, nemre to, znaš ono. Ali ono je bio fakat ono, kažem ti, najveća pohvala Noćna mora 2021. ne znam. Ja sam zadan. No, pa da. Neki. Ja sam zadovoljan. Kraj dana, da, to je na kraju... Ja stvarno mislim, bez zajebancije, ja mislim da je to vama pomoglo. Ozbiljno to mislim. Evo, bez zajebancije. Jer ja znam koliko se meni ljudi javilo, meni ono... Svi, i onak kao, svi. Brate, to je to, kao, to je oni, to očekujemo od njih, da. To je to, jebi ga. Ne, ono... Da. A jebi ga, brate, htjeli su nam sjebat posao, nova roba stiže Bosnom, utoke trebe, ovo, ono, i sad ćeš, i sad ti jebeš dušmanima, mater, ovaj psuje da će ubiti evo. To je to, jebi mu, mater. To je to, stari. To je naj, ono, real moment koji možemo dobiti u tom trenu, ono, to. Tako da, ono, evo, dajte nam još sat vremena, pa ćemo vidjeti šta možemo. Da, ali... Vi ovo nemojte ni slušati. Da, vi nemojte pokušavati to kod kuće. Ovo je između nas. Da, ovo je između nas. Ovoga, i šta sam htio napomenuti, da, svaki put primijetio sam da... Svaki podcast nakon tog ste bili užasno fini, kulturni, pristojni. Znaš šta mi je žao, ono, na imamo Real Talk. I Buraz tu kao steški, odemo na jebeni RTL Direkt. Da. I Buraz, tamo smo trebali jebote porazbijati cijeli onaj studij. Da, mi Buraz. A mi ono, da, dobar je Kozari Bok. Jako dobar kvar. Nema niće, ovo gledamo i Miro. Da. Šta je dobar? Ma ne, jako dobar. Sjećam se da ste rekli, da je rekla kao nešto, doćete iz geta i to. I, pa nama to nije geto. Mi ne bi to tako nazvali, to je jedno lijepo mjesto. Ma budale. Isuse Bože. Htjeli smo se poslije tog ono, pokazati u dobrom licu. A u biti smo trebali Buraz, ma uzeti i ono moj miru Buraz. Vidimo šta je ovo. Ajde s nama, na Real Talk. Ajde, majke. Ne. Fakat, ali ajde, došli smo do toga, pičku mater na RTL Direktu. Da. Ne znam. Big deal jebate, velika stvar. Jebi ga, desni se naš, ono, gledate kroz ljudi, jebi ga. Nacional. Svi živite, gledaju, svi iščekuju to. Na, iščekuju ko? Mi. Ne, nakon toga sigurno. A zašto glasam? Ko? A glasam da imam psa.